Ti znaš da tata voli tebe najviše na svetu. Mogu da levitiram. Napustit ću se. I šta mi Lutin sada radi? Čime se bavi? Drži neki solarium. Dokle? Dokle? Znači kriminalno. Besame mucho. Dobro, šta hoćeš ti od mene? A ideš sad sa mnom? Besame mucho. Que tengo miedo perderte, perderte después. Perderte después.